Gospodine Kuzmanoviću, danas smo razgovarali u programu, pa evo da tu priču nastavimo. Ja sam na portalu danas stavio naslov, ajde konačno se igra fudbal nekako. Vi vidim da jeste, ne znam kakva je situacija s igračima, ali smo sve nekako opterećeniji svim onim gde smo se našli i što se rezultata tiče i svega ostalog. Ostalom, kad budete pročitali šta smo napisali na portalu, onda će vam, ja bih rekao, možda biti još teže na jedan način, ali da ćemo biti još hrabriji. Dakle, mi ćemo da igramo fudbal, a oni kako hoće. Pa da, mi možemo da utičemo na ono šta, na što možemo da utičemo. Ja pokušavam da sa igračima treniramo fudbal. Radili smo dobro pripreme, radili smo i prošlu nedelju dobro, a videli ste sami da je atmosfera vrlo ovako vesela i lepa, igrači tako osjećaju zato što uživaju u tome što rade. Mislim da sve ove i kontrolne utakmice i utakmice koje smo igrali prva dva kola i u Trsteniku i ova utakmica ovde protiv Hajduk Veljka, možemo da žalimo samo što možda nismo dali svih tih šansi koje smo stvorili, dobri što nismo dali golove, to je sada jedna druga tema, ali sve ostalo što rade i što treniraju i kako igraju, stvarno uživaju dok to rade i vide da stvarno fudbal doživljavaju i na jedan možda drugi način, i to je ono kako mi gledat ćemo da vrednujemo naš rad, a da je, ponavljam opet po hiljaduti put, da je ova liga, fudbalska liga, mi bi odavno već bili viđeni kao prvoligaši. Nažalost, fudbal je takav i, kažem, mi svoje motive i vrednovanje moramo da tražimo u nekim drugim stvarima, a ne u bodovima koje smo ostvarili na tabeli. U prvom kolu ste izgubili Marka Mančića u ovoj poslednjoj utakmici protiv Hajduk Veljka, gde je trebalo da im se da možda još toliko. U jednoj mirnoj utakmici 4 kartona, posebne posledice po Stefana Ćirića, koji neće moći da igra, a sigurno je jedan od najboljih odbrbenih igrača u ligi. Pa sigurno, mi smo zimus kad smo pravili ekipu, gledali smo da to bude što manje igrača faktički, da bude to što jeftinija ekipa. I ona je kratka, puno igrača koji će imati udela iz omladinske ekipe u toku ove sezone, mi smo pretpostavili da će tako biti, svakako da vodimo računa i u omladinskoj ekipi, da ih ne oslabimo u utakmicama koje oni igraju. Nekada je to nemoguće da jedna i druga ekipa možda u najjačem i punom sastavu nastupaju, tako da mi faktički od 20 igrača pravimo dve ekipe da se takmiče. Nekada sigurno to nije lako i neke kompromise moramo da pravimo. Sigurno da nam svaki igrač koji nedostaje veliki problem stvara, ali se isto tako nadamo da će i svi igrači koji dobijaju šanse oni i ispuniti očekivanje. Jedinstvo Paraćin? Jedinstvo Paraćin je ekipa koja je u donjem delu tabele. Jesu se pojačali kao i sve ekipe koje su dole. One su se pojačale u zimskom prelaznom roku jer ih očekuje ta grčevita borba za opstanak. Tako i ekipa Paraćina, njima su ovi bodovi apsolutno neophodni da osvajaju, ali sigurno da im imamo jedno samopouzdanje, idemo na svaku utakmicu da igramo, da se nadmećemo i očekujem jednu dobru igru i kažem, ako fudbal bude se igrao, nema razloga da se ne vratimo sa sva tri boda.